Ljudi, pa kako ste mi ljudi? Evo me, kapu sam stavio hladno, vjerujte mi meni da je hladno. Vidite da hodam, šećem malo, ali hladno. Ha, možda bi trebao malo bolje kapu staviti. Šta vi kažete na to? Ha, ne, aha. A dobro, ako ne. Okej. Ako ne, super. Ma ne, zašto malo u šetnicu da vam kažem. Eto, pratite me. Biće odličnih videa, ljudi moji, ne brinite. Ovo je sad samo tak malo. Tako da znate. Gledajte me, ljudi moji. Uživajte. I šta da vam kažem drugo. Polako, ljudi, život je jedan. Uživajmo. Svi skupaj, tako trebamo. Vidimo se, ljudi. Uživajte, pozdrav.